U današnjoj epizodi stiže novi Big Mac. Ćao drugari Ćao, i ljudi. dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Šta da jednem i Tomo. Gde se danas nalazimo? Danas se nalazimo u McDonald'su na Fontani. Bože mili, kako mi nedostaje ovaj prostor. Znači, toliko dugo nismo snimali neki klip iz Meka i danas imamo dobar povod za snimanje klipa iz Meka zato što je danas na red došao da probamo novi Big Mac burger. Tako je. Znači, u posljednje vreme, doduše, McDonald's je počeo malo da eksperimentiše sa Big Macom zato što mnogi od vas koji znate, Big Mac je bukvalno burger koji je napravio, možda kažemo napravio McDonald's. Da. Znači, ta svetska slava je stigla zahvaljujući tom Big Mac hamburgeru, definitivno. I bukvalno Big Mac je nešto što je zakon. Apsolutno se slažem. I ono je bilo je pravilo, koliko se ja sećam nekada davno, bilo je pravilo interno da Big Mac nikada ne sme da se menja i da Big Mac je Big Mac i uvijek će biti Big Mac. Tako je. I to je praktično i dan danas tačno. Međutim, u posljednje vreme videli smo da se neke stvari malo dešavaju sa Big Macom. Do sada smo imali priliku da dobijemo više mesa, pa imamo double Big Mac, ili ako hoćeš ako ti kažeš, ljudi se žali kao mali mi je Big Mac, pa imaš grand Big Mac, razumeš? Imao si sve te neke fazone i varijacije, ali Big Mac kao Big Mac je uvijek bio isti. Sada se dodaje bukvalno ta slanina, odnosno Big Mac bacon, i zanima me da li će sa slaninom to i dalje moći da se zove Big Mac. Jer ja sam iskreno mnogo veliki obožavalac klasičnog Big Maca i zaista i dan danas smatram da je Big Mac možda najbolji burger koji postoji. Po mom mišljenju, zaista. Najkompletniji, najvkusniji. Obožavam taj ukus, obožavam kako je napravljen, sve što je vezano za Big Mac zaista obožavam. Ali s druge strane, sada kada dodamo slaninu na to, da li je to to? Da li se gubi srž? Da li se gubi srž Big Maca, to je dobra priča. Tako da, drugari, danas ćemo da vidimo da li je Big Mac i dalje Big Mac. I ovo će biti veoma zanimljiva epizoda. Prvo što ćemo da probamo jeste klasičan Big Mac, da bi se podsjetili starog, ali fantastičnog ukusa. Evo Bože, znači osmeh na licu ne mogu da mu opišem koliki. Ljudi, evo ga, svež Big Mac. Znači, iskreno, Tomo, zaista, ja mislim da ne može bolje. Vidite, ne može bolje. Pogledaj to. Ja mislim da je ovo perfekcija. Imamo drugi kadar, da li drugi kadar može da kuti? Pogledajte, znači, po meni, najbolji burger koji možeš da kupiš. Ne znam zašto, valjda zašto sam odrastao ceo život sa njim, ali za mene je Big Mac nešto nevjerovatno. Tomo, jesi spreman? Jesam. Ajmo da vidimo kakav je klasičan Big Mac, a onda ćemo da pređemo i na bacon. Ljudi, prijatno, Tomo, prijatno. Znači, cela kombinacija, znači, Big Mac sos, kačkavalj, znači, krastavac, kiseli, mnogo dobra priča. Ali stvarno je najbolji. Ljudi, Ubedljivo je najbolji. ja ne znam šta da vam kažem. Znači, ovo zlata vredi. Ono što također treba uskoro da dođe jesu rebrasti krompirići. A imamo kakvi su? Kako hrckaju, vrati. Dobre su. Mislim da su rebrasti bili i pre, čini mi se. Tako da oni su standardno dobri. I uvek kada uzimam Big Mac obrok, uvek tražim mi daju te specijal krompiriće koji imaju u tom trenutku. Znači ono što možemo da čekamo uskoro su rebrasti krompirići. Vujke. Fenomenalno. I sad ti meni, Milane, reci, kako Big Mac može da se poboljša? I da li može da se poboljša? Ja iskreno mislim da ne može, stvarno mislim da ne može. Baš zbog toga što sam navikao na ovaj ukus i ovo je nešto što po meni definiše Big Mac. I kao što ste rekli, u prošlosti ili smo dobijali, na primjer, dodatne pljeskavice, ili je Big Mac bio veći ili bio manji, imali smo onaj junior Big Mac nekada. Ali sada ako dodamo slaninu na njega, zanima me, malo sam skeptičan, moram da priznam, ali zanima me da li će to da bude ta priča najiskrenija. Ovdje također ima još jedan novitet. Imamo brie trugliće, evo su ovdje. Evo ja da vidite kako izgleda. Evo li bude ona priča, čekaj da imamo. Da se razlače. Brate, mili. To je ti ta priča, znači Mickey D je po ovome čuven. Ajde da probam kakvi su samo. Mada, znaš šta, razmišljam se da se sačuvam za Big Mac bacon, ali mora, jednostavno ljudi mora da probam, izvinite. Daj mi ovu drugu polovinu, brate. Izvoli, brate. Nemoj da se sicija. Ajmo vidimo kako je. Brie sir, to je to. Tako je, dobro. I ako se ne varam, možeš da izabereš 3 ili 5 komada. Tomo, zaneli smo se, došli smo ovdje zbog Big Mac bacona. Da.
Ne zbog njih mi smo ovde pojeli sve. Drugari, okej, idemo, vreme je da probamo Big Mac Bacon, da vidimo, da uporedimo tu razliku. Ali kažem, bit će jako teško, zato što po mom mišljenju Big Mac već sam po sebi izuzetno kida. Tu smo za koji trenutak. Tako je. U redu ljudi, znači Big Mac Bacon je najzad ispred nas. Dočekali smo ga. Milane, koja je cena ovog burgera? Ako želite samo burger, znači 500 dinara je cena, u obroku 770 dinara je cena ovog Big Mac Bacona. Lepo, lepo. Naravno, mi smo uzeli burger, zašto nas zanima kakav je zapravo novi Big Mac. I evo ga ljudi, pogledajte kako izgleda. Ovo čoveče, kuka veliki. Vidi ovo. Ljudi, ogroman je. Znači, u suštini, ono što je priča u ovom stilu jeste to da imamo 3 parčeta slanine. I koliko vidimo, klasičan Big Mac sa dodatnim sosom i svim ostalim stvarima, izgleda jako lepo. I sviđa mi se, ove zemičke su tako mekane, ne znam da su nešto menjali s ovim zemičkama za Big Mac Bacon, ali zaista izgledaju fantastično. Tomo, šta ti kažeš, ili imaš nešto da kažeš? Pazi, znači, kao što sam rekao na početku, znači, Big Mac je po meni zakon. I sad, oni su krenuli da se igraju sa ukusom Big Maca, stavili su slaninu i mene iskreno zanima da li će da se Big Mac kao Big Mac promeni. Mene zanima kako će to da utiče pre svega na ukus samog Big Maca. To, upravo znači, to. da li će to da promeni nešto ili će ovo da bude samo logični nastavak čitave priče. Malo pre smo probali, znači, originalni Big Mac koji je, znači, bože mili. Smo probali, pojeli smo ga celog. Ali mene sad zanima ovo kako će da bude. Znam, ljudi, znači 500 dinara košta Big Mac Bacon, Tomo, ajmo, prijatno, da kada izlazi? Izlazi 4. aprila zvanično, tako da je ovo premijera, što se kaže, malo vam pravimo zazubice, izvinite, ali Tomo, nećemo mnogo da pričamo, ajde da probamo kako je, prijatno. Još jedno, prijatno ljudi. Ajde vidimo kako je. Ajde vidimo. Okej. Nismo uzeli mamice. Metanežio sam se. Znači ljudi, ovaj dimljeni ukus slanine, bože mili. Ja nisam ni znao da je ovo nedostajalo Big Macu. Ovo ti je bukvalno isto ona slanina koja ide u Maestro burgere. To je to. Okej. Pazi, dobro je, jako je dobro. Ali, brat, imam jedno pitanje za tebe. Da li je ovo sada Big Mac? Ako McDonald's kaže, brate, jeste, jer ovo kida. Tebi se mnogo sviđa to nego običan Big Mac. Ozbiljno? Okej. Slažem se, apsolutno se slažem da je fantastičan. Slanina, znači, dok ne probate, ne znate da slanina pravi zaista toliku razliku u celom sendviču. Ali, isto tako, toliko menja ukus Big Maca, da nekako ne znam sad da li je baš Big Mac, iskreno. Ja mislim dalje da je Big Mac, ali ovo je definitivno korak u dobrom pravcu, moram da kažem. Upravo to, znači ovo je, ljudi, nastavite s ovim, ovo je fenomenalno, ali nemojte da preterujete. Ali, znaš šta, sad bukvalno me podsjeća na Maestro burgere. Stvarno je kao Maestro burger, zar nije? Ne znam, po meni je ovo, znači, Big Mac onako pojačan. Ja bih ga zvao Big Mac Maestro Bacon. Toliko mi se sviđa ovaj fazon. Ali opet kažem, kao neko ko je zaista onako izuzetan poklonik Big Maca, klasičnog ukusa, ne mogu kažem da je Big Mac. Jeste bacon, ali da li je Big Mac, nisam 100% siguran. Brate, ovo je nedostajalo Big Mac. Jeste, ali... Ovo je dimljeni ukus slanine i ovo je slanina, bože mili. Vidim je, Tomo, da ćemo ti ja imati ovde popriličnu diskusiju na ovu temu. Međutim, ono što mene takođe zanima jeste da nam vi u komentarima kažete da pre svega probate kada bude izašao ovaj Big Mac Bacon u prodaju. Odite, probajte i ono napišite komentar da li je Big Mac Bacon i dalje Big Mac, da li vam je bolji običan Big Mac ili vam je bolji Big Mac Bacon. Toma kaže da vam je bolji Big Mac Bacon. Ja mogu da kažem da je jako dobar, ali mislim da ipak sam i dalje na strani Big Maca. Zato što Big Mac je Big Mac na kraju krajeva. Ljudi, ja sam kupljen, znači, evo, nestoje, bukvalno je nestao. Ali, što se tiče toga šta je Big Mac, smo i dalje podeljeni. Slažem se da je fantastičan i meni se jako sviđa i ja ću da ga završim, naravno.
ali ćemo morati da diskutujemo dalje o tome da li jeste ovo Big Mac ili je ovo sad neka sasvim druga zver, što bi se reklo. Tako da, drugari, to je to od nas za danas. Probali smo Big Mac Bacon i zaista podeljena su na mišljenja, ali to nije sve. Znači, ljubitelji Big Maca možete očekivati i Big Mac Chicken uskoro. Da li je to Big Mac? Da li je to sad Big Mac, a? To je filozofsko pitanje. To je filozofsko pitanje. Koliko sam razumio iz priče, znači ne dobije se posebna pileća pljeskavica i vidjet ćemo da li ćemo imati prilike i to da probamo možda u nekim narednim klipovima, ali za sada da znate da budete upućeni, znači zajedno sa Big Mac Baconom pojavit će se i Chicken Big Mac, tako da imat ćete dve opcije da birate šta biste mogli da probate. Prvo i da nam kažete da li se to smatra Big Macom ili se zna šta je Big Mac i od toga se ne odustaje po meni. A to treba se probati, Tako da ništa, lupite like, ostavite subscribe, šta mogu još da urede? Zapratite nas na Instagramu @stada1. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!